Poštovani gledalci, dobroveče. Gledajte oko. Ja sam Zoran Stanojević. U seriji razgovora sa liderima parlamentarnih stranaka u Srbiji večeras je gost oka Čedomir Jovanović, predsednik Liberalno-demokratske partije. Gospodine Jovanoviću, dobroveče. Dobroveče. Danas je 5. oktobar. Ovo ćemo, nažalost, pamtiti po tome što nas je danas napustio profesor Vojin Dimitrijević, direktor Beogradskog centra za ljudska prava. Kako ga vi pamtite? Pa nisam očekivao da ćemo razgovarati o Vojinu na takav način. Veliki autoritet, vrlo neposredan čovek koji je uvijek bio pun života na jedan nenametljiv način. Saučešće njegove porodice nedostajeće mnogima. I on i jedan odnos prema stvarnosti u Srbiji koji je on simbolizovao svojim životom i radom. To je bio čovek sa kojim ste mogli da razgovarate i neko koji je znao da sluša. Da se vratimo sada toj stvarnosti i da se vratimo ponovo datumu koji je dosta simboličan u vašem životu. Život je posvetio to, život je posvetio ljudskim pravima i to je vrhunska ideja koja nije bila razumljiva dugo vremena ovde u Srbiji, ali ne mislim da je pogrešio. Sada postaje jasno, nažalost, kada izgubimo ljude, onda postanemo svesni njihove veličine. I u slučaju profesora Dimitrijevića je to tako. Da li vi pravite inventar svog života, političkog života svakog 5. oktobra? Ne, ne. 5. oktobra ne. U nekim drugim situacijama, da. Ne probudite se 5. oktobra, pomislite, Bože, ovo je dan kada je nešto bitno se dogodilo i u mom životu i u političkom životu Srbije. Šta sam uradio u poslednjih godinu dana? Ne, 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 nikako. Ta vrsta preispitivanja nije moja osobina. Ja nikada tom 5. oktobru nisam pridavao tu vrstu značaja. On nije orijentir u mom životu, ali ovaj 5. oktobar, njemu sam poklonio više pažnje nego bilo kom u vremenu koje je ostalo znam. Mislim da je kroz ovaj 5. oktobar zatvoren krug i da je jedna epoha koja je počela konfuzno, koja je bila mešavina i puno ideala i licemere i neiskrenosti, dobija svoj logičan epilog u ovom 5. oktobru i za mene je ovo prilika ne da se rastanem od svega toga, nego da praktično sa ljudima koji su među vremenu to shvatili preuzmemo odgovornost za sve ono što zapravo 5. oktobar iz naše perspektive opisuje kao neostvareni san. Ali taj krug nije zatvoren u onoj tački iz koje se krenulo, ja bih tako rekao. Dakle, neke bitne promene su se u Srbiji. Srbija nije ona koja je bila pre 12 godina. Pa, naravno da nije. Ništa nije kao što je bilo pre 12 godina. Ni vi, ni ja, ni ljudi koji gledaju ovu emisiju. Za početak, pre 12 godina ne biste sedeli nikada u ovom studiju i kritikovali vlast, recimo. Pa, naravno da ne. Ja sam govorio o nečemu što je, ja mislim, ozbiljnije, što je fundamentalno važno za naše društvo. Da li vi danas možete da odgovorite na tih nekoliko jednostavnih pitanja života svih ljudi u ovoj zemlji. Šta je naš zajednički cilj? Šta zapravo naš narod hoće? Kako misli taj svoj cilj da ostvari? Na koji način? Mi smo jednako daleko od odgovora na ta pitanja. Čak ih i ne postavljamo, kao što smo bili i pre 12 godina. Ne može nama mir u živote uneti dobronameran lider, političar, vlada koja tako nešto pokušava. Ne oduzima nikome pravo nešto tako, ali mir u naše živote može uneti samo jedan razuman plan koji će patnje miliona ljudi u ovoj zemlji, to i ne samo egzistencijalnoj bedi, nego i moralnoj, bez perspektivnosti, vratiti neki optimizam kroz činjenicu da mi znamo kako ćemo raditi i šta ćemo sa sobom, sa svojim porodicama, prijateljima, sa ovom ipak sjajnom zemljom. Nismo mi tog 5. oktobra palili televiziju i pljačkali Narodnu banku. Nismo svi pokretani istim motivima, ali mislim da imam pravo da govorim makar u svoje. Mi smo želili da od Srbije napravimo pristojnu zemlju. Ne zemlju kojom ćemo mi carovati, nego zemlju koja će onim što svakoga dana radi govoriti umjesto nas o sebi i našoj budućnosti. Danas je Srbija jednako konfuzna, nesrećna i dezorijentisana kao što je bila i tada, a mi nismo isti ljudi.
Mnogo je oni koji su otišli. Siromašniji smo za one čiji izostanak ništa ne može da nadoknadi. Nema tako puno potencijala i zato ja mislim da nam je potrebna ona pamet koju tada nismo imali ili koju nismo bili spremni da slušamo. Ajmo sad o pozitivnim i o negativnim tim stvarima koje ste spomenuli. Pozitivna stvar je svakako da je danas vlast lako smenjiva. Dakle, da niko se više ne drži toliko čvrsto, barem kad su izbori u pitanju. Da, naravno, to nije sporno i svakako je to nešto što je normalno i ne mogu taj vaš stav da osporim, ali je nešto drugo za mene tu sporno. Vlasti se menjaju, ali mi se ne približavamo ciljevima o kojima smo počeli da razgovaramo na početku emisije. To je ono što je dublji problem. A zar ne mislite da je napredak činjenica, barem u onome kako vi vidite budućnost Srbije, da je napredak činjenica da se vlast menjala, da se cilj ulaska u Evropsku uniju u principu nije promenio smenom vlasti dolaskom onih koji su 5. oktobra bili na drugoj strani? Pa dobro, možemo da govorimo i na takav način, ali mislim da onda ova, da ne bi bio fair prema vama i prema ljudima koji su sad izdvojili neko svoje vreme i posmatraju ovu našu emisiju. Zašto mi želimo da idemo u Evropu? Evo recite. Zbog toga što se tamo lagodnije živi. Jer odbacujemo Evropu ako je ulaznica za Evropu parada ponosa. Jel treba da prodamo Kosovo da bi dobili stolicu u Briselu? Ili je ta Evropa samo simbol jednog života na koji mislim da svaki čovjek u ovoj zemlji ima pravo i cilj koji će postati dostižan tek kada mi ovde među sobom damo odgovore na ta ključna pitanja na koje mi odgovore ne dajemo zbog toga što se krijemo iza te poštapalice u Evropi. Ja ne želim da idem u Evropu. Ne želim da gledam evropsku televiziju tako što ću birati neki satelitski program. Meni je drago što je ovaj studio bolji od studija BBC-a u ovom trenutku. Što je estetski, vizuelno, tehnički, naša televizija, ne u svakoj situaciji, ali vrlo često zapravo ispred onoga što je standard te Evrope. Ja bih želeo da tako bude i u ekonomiji, u obrazovanju, u zdravstvenoj zaštiti, u odnosu nas jednih prema drugima različiti kakvi jesmo. To je ta Evropa o kojoj mislim da treba da pričamo. A to što smo svi za Evropu, pa više i nismo na takav način. Kako to mislite, više nismo? Malo pre ste i sami rekli da su zbunjujuće, ja nisam za... Kako kaže naš predsednik? No, više izme različitih, da. Žurili smo, pa nema taj ključna. Srbija je kao bez glave išla za Evropom i zbog toga što je išla za Evropom, ona je ovako ponižena kao što je danas. I mi više ne mislimo da žurimo. Najsiromašnija evropska zemlja, sa najvećom stopom inflacije, najbržim rastom javnog duga, sa 70% mladih koji svoju budućnost ne vezuju za nju, sa 50% nepismenih, sa 1000 škola bez toaleta, ne misli da treba da žuri. Jel to onda znači da su oni sami sebe osudili na tavorenje u ovakvom društvu zbog toga što naši lideri nisu sposobni da nam nešto više od toga ponudi? Da li vi ste bili jedan od tih lidera koji je odgovoran za to, barem u jednom delu svoje karijere, za to stanje sada? Ja sam svakom sekundu odgovoran na različite načine, kao političar, kao roditelj, kao građanin. I ne mislim da tu i mogu, smem i ne želim na kraju da od te odgovornosti dižem ruke, da se sklanjam u stranu. Ali čitav moj život je posvećen tim ciljevima. Ali da pomenem... Evropi onako kako je opisivao Zoran Đinđić. Kada je ubijen, mi smo prikupili njegove intervjue, govore, nastupe, koji ljudi nisu razumeli dok je on bio živ u trenutku u kojem ih je govorio ili davao. Ali su naknadno shvatili veličinu tog čovjeka. Knjiga se zove i danas ćete naći po knjižarama Srbiju u Evropu. Umeđu vremena su mi svojim radom tu stavili zarez i rekli Evropu u Srbiju. To ja mislim da je ono što je naša zajednička obaveza i to je plan, neka agenda
u političkom smislu stranke, mene i tog sveta koji nas podržava. Ali ajmo sad malo realnije. Dakle, vi kažete treba žuriti u Evropu, ali ta Evropa u ovome trenutku ne čeka Srbiju raširenih ruku, naprotiv, deluje kao da zatvara vrata i kaže sačekajte malo, nije vreme za vas. Ja ne mislim da mi treba da žurimo u Evropu. Znači, tu se slažete sa Tomislavom Nikolićem? Ne, ne slažem se. Nikolić je rekao da Srbija ne treba da žuri u Evropu. Ja mislim da Srbija mora da uradi evropske poslove. To je ono što je drugačije. Ja ne mislim da predsjednik ove zemlje ima pravo da nas hipnotiše neodgovorno kako je to pokušao da učini Nikolić u poslednjih nekoliko dana. Izvinite, a kome se obraćao naš predsjednik tokom svog nastupa u Skupštini Ujedinjenih nacija? Je li govorio onima koji su sedeli naspram njega ili se obraćao iz Njujorka nama ovde u Srbiji? Verovatno jedno i drugo, ne, ali ajmo da... Šta znači zahtev da se vode razgovori na najviši nivou? Pa mi smo te razgovore vodili pre 5 godina, ako govorimo o Kosovu. Vodili su predsjednik Tadić i tada premijer Koštunica. I ti razgovori su završeni našim porazom i neuspehom. Zbog toga što nije bilo liderstva, odlučnosti, hrabrosti, da se društvu kaže istina, da se neko kumavči i ne izbegava odgovornost. Ako treba da govori o takav način, da se nosi krst naše generacije. Mi smo generacija koja Srbije mora da napravi zemlju, a ne generacija koja treba da podvuče crtu i konstatuje kako je jedan narod u ovom prostoru nestao. Da, ali kad vas slušam ovako, imam utisak da niste spremni da podržite politiku ove vlade, pre svega ne govorim, pošto vlada vodi politiku, a ne predsednik, u tim ambicijama da dostignu te evropske standarde ili se varam? Ajde recite sada, znači, da li podržavate i u kojoj meri podržavate vladu kada izvršava te neke poslove koji su potrebni da bi se stiglo u Evropu? Pa je li evropski standard uništiti centralnu banku, srušiti kreditni rejting zemlje, a onda se zaduživati kako bi se davala privredi podrška kroz subvencionisane kamate, pošto je novac preskup, jer smo sami sebe degradirali? Pa moglo bi se reći u nekim zemljama i gore nego, u nekim evropskim zemljama i gore nego u Srbiji. Pa, znači, to svako nije nešto čemu treba težiti, ali Srbija nije najgora u Evropi po tom pitanju. Apsolutno bi podržali vladu u njenom nastojanju da uspostavi elementarni red u našem društvu, pristojnost. Ako govorimo o redu, onda on proizilazi iz jasnog plana. Šta je plan ove vlade? Kakvu politiku ona vodi? Da li Nikolić formuliše politiku prema Kosovu, kada drži lekcije onima u vladi, kako on to kaže, jednima koji Kosovo dele, a drugima koji bi da razvijaju dobrosusedske odnose? Da li je Dinkić taj koji vodi ekonomsku politiku ili ekonomsku politiku vodi vlada? Šta je ono što je zajedničko u odnosu prema ovom društvu Vučića, Dinkića i Dačića? Oni sve vreme troše kako bi nas uverili da su njihovi međusobni odnose sjajni. Što samo po sebi unapred jedno takvo nastojanje osuđuje na neuspeh. Da li nisu prva vlada koja to radi, uključujući i DOS-u vladu u kojoj ste vi bili, koja to je takođe nije bila osobina naše vlade. Mi nikada nismo šminkali svoj odnos sa Koštunicom, recimo. On je bio potpuno iskren i vrlo, vrlo jasan. I to su bile, među nama su postojale političke razlike. Velike, duboke, očigledno i na kraju je postalo jasno nepremostive političke razlike. Šta je to zajedničko ljudima koji su napravili ovu vladu? Pa, recimo, opredeljenje ka Evropskoj uniji. Pa šta to znači? To znači da pokušavaju zemlju da uvedu, ali nemojte da ja tumačim njihovo... Je li to ona Evropa o kojoj nam govori premijer? Onda kada ponižava čitavu zemlju svojim nastupom? Je li to ta Evropa? Pa da, ali neće se složiti svako sa vama, pogotovo pa, u svojim ocenama. Pa naravno da neće, ali ja vas pitam, kakva je Srbija danas zemlja? Jel znate neku evropsku zemlju u kojoj se društvo organizovano laže? Jel znate neku evropsku zemlju u kojoj se ne postavljaju ključna pitanja? Jel znate neku evropsku zemlju u kojoj se 5 godina uskraćuje mogućnost ljudima da se međusobno dogovore i nešto zajedno urade? Mi nismo dobili priliku za 5 godina da razgovaramo o tome kako ćemo zajedno svako na svoj način pomoći Srbiji da postane pristojna zemlja. Kako ćemo izaći iz ekonomske krize? To je vaša odgovornost također kao političara, pogotovo kao opozicionog političara koji morate da pronađete, znači da učinite sve da taj prostor osvojite. Da li je sebično ili krajnje fair
reći vladi kada greši. Jesmo bili sebični i vodili računa o svojim rejtinzima kada smo kritikovali politiku vlade prema Kosovu u trenutku u kom su oni počeli da postavljaju barikade na severu Kosova? Je li to bilo neodgovorno prema Srbima koji tamo žive ili vrhunski odgovor? Dobro, da li je odgovorno? Da li smo bili neodgovorni kada smo rekli da se ne može kreirati budžet na način na koji je kreiran, da će nas to gurnuti u provaliju? Oni su došli na vlast sa porukom da će doneti 100 milijardi investicija u ovu zemlju, a zadužili su nas 1,5 milijardi za 60 dana. To su činjenice. I u tome će se složiti sa mnogim vodećim svjetskim ekonomistima koji kažu sa da kojim? Se... Pa recimo sa Polom Krugmanom. Nije koji tačno. Koji kaže da u situacijama kao što je ovo u kojoj se Srbija nalazi, Srbija mora da investira i čak država mora više da se uključi. Pa dobro, a da li mora se uključiti sa Mrkonjićem? Sa Ilićem? Sad menjate temu. Pa ne menjam temu. Da. Pa izvinite, jel postoji, da li mora se uključiti na ovakav, tako što će se obezglaviti svaka institucija u zemlji? Ajde da se tako vratimo... što će se guverner smeniti i postaviti partijski činovnik na njegovo mesto. Pa vrlo dobro, nije Krugman morao da dolazi u Beograd. Ali oni su ga sebično zadržali za sebe. Oni ga nisu odveli na Beogradski univerzitet, u amfiteatar ekonomskog fakulteta, da, ali... omogućili studentima da vide Nobelovca ali, i čuju da, šta je ono što on može da kaže. Jednu rečenicu, izvinite, neću vas prekinuti, jednu rečenicu zapamtite koju je on rekao. I ona je ključna. Srbija odgovor na krizu i rješenje svojih problema može pronaći jedino u širem evropskom kontekstu. A ne kao izolovana zemlja. Kao neko ko u tu Evropu ide sa mentalitetom švercera. Kao neko ko bi evropske pare, ali ne i evropske vrednosti. Da, on je pominjao švercer za to što ste rekli je dobio aplauz. Znači, svi koji su ga slušali su ga nagradili aplauzom za to što kaže. Naravno, to je uvijek tako u Srbiji. Nije jedini guverner koji je smenjen bio Dejan Šoškić. Znači, bilo je smenjivanja guvernera u vreme kada ste vi bili u vladi. Dakle, nije to nešto neobično za Srbiju da se... Ko je bio smenjen kada smo mi bili u vladi? Mlađan Dinkić je bio smenjen. Mlađan Dinkić je, naravno, ali... Ne, hoću da kažem, nije bitno. Izvinite, Mlađan Dinkić je smenjen kada je kao guverner istovremeno počeo da obavlja funkciju potpredsjednika političke stranke. On nije smenjen da bi na njegovo mesto došao neko iz moje stranke. Postavljen je Kori Udovički, osoba koja i dan danas uživa profesionalni autoritet, koja je nakon toga imala sjajnu karijeru u Svetskoj banci. Mi nismo smenjivali guvernere da bi tamo dovodili svoje političke poslušnike i istomišljenike. A pogotovo da ne govorimo o profesionalnim kriterijima i standardima, otići će emisija u drugu krajnost. Otići će u tom pravcu, to sam hteo da kažem, ali zar nije odgovorno sa vaše strane takođe da pohvalite vladu u stvarima za koje mislite da ih radi dobro? Da li je moguće da ova vlada ne radi ništa, recimo, ni po pitanju borbe protiv korupcije i kriminala? Ja sam apsolutno za to da se država obračuna sa korupcijom i kriminalom. I ja mislim da tako nešto najefikasnije može se uraditi tako što će ona svoju odlučnost testirati na političarima. Ako želimo da vodimo ozbiljnu borbu protiv korupcije, onda tu borbu moraju voditi institucije. Tu borbu mora voditi državno tužilaštvo, tu borbu moraju voditi sudovi. To ne može postati sredstvo političkog obračuna unutar vladajuće koalicije i vladajuće koalicije sa prethodnom vladom. Pričate isto što je Aleksandar Vučić. U redu, pa ne mislite valjda da mi nemamo pravo da se oko nečega složimo. Ne, naprotiv, samo pitam, dakle, da li je to nešto u čemu se nalazite, gdje ste spremni da date punu podršku pod uslovom da vlada to radi iskreno i pošteno? Kažem, to je apsolutno nešto što je neophodno i nešto što je toliko potrebno u zemlji da o tome ne treba razgovarati uopšte. O tome se ne polemiše. Ali je potrebna podrška u parlamentu? Mi smo u parlamentu davno predali zakone o finansiranju političkih stranaka, zakon o ispitivanju imovine političara. Mi ne možemo ispitivati poreklo imovine stotina hiljada ljudi, pogotovo ne mislim da to treba da radimo sa poslovnim svetom, ali hajde da jednom osvetimo politiku i političar na takav način. Napravimo razliku između nas. Da biste mogli da budete kritičniji prema vladi, da bi to što govorite imalo veću snagu, potrebno da postoji nekakvo jedinstvo unutar opozicije. Sa kime vi vidite LDP kao partner u opoziciji? Znači kako, ja ne mislim da je potrebno neko ritualno jedinstvo. Mislim da je i to je ono što saglasnost oko bitnih stvari. Za početak oko izbora. Mi smo tražili podršku od drugih opozicionih stranaka u našem nastojanju da izvršimo pritisak na vladu kako bi se vratio loš rebalans budžeta. On je bio loš ne samo po našem mišljenju. Tako nešto je u svom nastupu u Skupštini potvrdio ministar financija. Rekao, ja znam da je rebalans loš.
Ostaje bez odgovora na naše pitanje. Zašto nam predlažete nešto što unapred definišete kao loše? Mislim da opozicija treba da sarađuje, mi smo za tu saradnju spremni, ne za jedinstvo. Ali isto tako je jako važan princip odgovornosti koji jednako obavezuje stranke, bez obzira da li se one nalaze na vlasti ili su u opoziciji. Ko je odgovoran za ovu Srbiju? I vlast i opozicija, ali vratimo se na odnose u opoziciji zato što ćemo otići opet u filozofsko razmatranje umjesto konkretnih stvari. A konkretne stvari su da u toj opoziciji trenutno su tri stranke parlamentarne, znači DSS, DS i vi, i da u ovom trenutku ne znamo kakva će biti sudbina DS-a do njihove izborne skupštine. Prosto vas pitam šta vi očekujete, odnosno kako vi vidite sudbinu Srbije, odnosno uopšte sudbinu srpske opozicije u odnosu na to što se u DS-u događa? Pa ja se previše ne bavim demokratskom strankom. Prosto ne vidim da postoji među njima ozbiljne političke razlike. I ne znam, onda iz perspektive u kojoj se mi nalazimo potpuno je nama svejedno da li će tu stranku voditi Boris Tadić, da li će nastaviti onda je voditi ili će voditi Dragan Đilas. U čemu su političke razlike? Pa jedna od stvari može da bude ukoliko se stranka recimo podeli u dve i onda imate još težu situaciju u smislu da imate još manji manevarski prostor za saradnju. Da vam kažem nešto, oni su ovako previše samozaljubljeni. I godinama su vodili ovu zemlju tako što nisu vidjeli dalje od svog nosa. I da li će se oni dogovoriti, podeliti u jednu, dve ili 32 stranke, ja mislim da nikoga normalno u ovoj zemlji to ne interesuje, osim što je to preokupacija i problem njih samih. Šta će Srbija u svemu tome? Jeste se vi sada, kada kažete ovu stvar, jeste se vi zapravo sada zabarakadirali u svom prostoru broju poslanika kojih imate bez šanse da napravite ozbiljnu saradnju sa bilo kim? Ne, nismo, ali zašto bi moj posao je da se bavim problemima Srbije? Mora da vas interesuje s kim ćete na tome sarađivati? Ne problema demokratske stranke. Sarađivat ću sa onima koji imaju fair odnos prema našem društvu. Sigurno neću sarađivati sa demokratskom strankom koja nastavlja da laže Srbiju o Kosovu. Sigurno neću sarađivati u toj politici sa demokratskom strankom. Ako žele da budu ozbiljna opozicija, pa ne zavisi to valjda od nas. Nismo mi ti koji nekome daju licencu za takvo delovanje ili ne. Dobrodošli su. Svako ko želi ozbiljno da doprinese rješavanju problema u zemlji je dobrodošao i mi smo na tu vrstu partnerstva spremni. Nikakvog problema sa nama na tom planu neće imati. Ali ako govorimo o odnosu vlasti i opozicije prema našem društvu, onda je tu valjda ključno pitanje neki opšti interes, javni interes. To je ono što je ključno. Čemu je razlika između ove vlade i prethodne vlade u čitavom nizu nerešenih pitanja koje dalje ostaje? Ima jedna zaista sličnost, a to je da ukoliko ima razjedinjenu opoziciju, kao što je bio slučaj i u prethodnom mandatu, onda je vlast prilično bezbrižna. Znači, sve zavisi od odnosa unutar same vladajuće koalicije, jer vi ne predstavite opasnost. Pa verujte mi da ne može opozicija vršiti pritisak na vlast stalno kao da je ovo 5. oktober 2000. Tako što će se oni ljudi na vlasti buditi sa strahom da li će tog dana zapaliti opozicija skupštinu ili ne. Ali ja mislim da smo to prevazišli. Pa naravno, postoji parlamentarni život. Mi imamo poslanike, oni su vlast, oni imaju svoje poslanike, formirali su parlamentarnu većinu, donose odluke u skladu sa tim odlukama. Prate ih određene konsekvence. I za nas je to normalan politički život. Mi smo izašli sa vrlo jasnom kritikom kosovske politike, rekli smo da će biti fatalno po zemlju to tumaranje i osporavanje evropske orijentacije i tog evropskog identiteta Srbije, to je ono što se dešava. Bili smo vrlo kritični prema populizmu i demagogiji kojeg je prepun bio Dačićev ekspoze. Rekli smo da to nije vlada za koju se može reći da čini tim efikasnih ljudi, da je to vlada koja pre svega izgleda kao privremeno rešenje. Stranaka kojima su bile zajedničke samo dve ideje. Da ostanu na vlast ili dođe na vlast i da po svaku cenu smene ispreče Tadića na toj vlasti ostane. Da li ako uzmemo da negde sigurno 40% građanstva predstavljaju stranke koje su sada u opoziciji, ovako razjedinjeni vi zaista ne predstavljate nikakvu opasnost, znači nikakav pritisak, čak ni da uskomešate odnose u toj vladi? Ja mislim da to nije, da vi niste u pravu i da grešite. Prvo, u svemu onom što je obeležilo poslednjih nekoliko nedelja života u Srbiji, jasno je da postoji i da se to ne može negirati, postoji velika bliskost u ekonomskim politikama i stranaka i recimo sindikata koji poslednjih nekoliko dana kritikuju poteze vlade i mislim da je potpuno realno očekivati da mi u budućnosti pojačamo
taj pritisak kojim je izložena vlada. Govorili smo o parlamentarnom životu, ne o izlasku na ulicu. Upravo ste vi rekli da to nije... Ne, naravno, ne govorim o pritisku. Ali znate gde je tu problem? Problem je kada napravite sledeći korak. Mi želimo da uredimo zemlju, a neko obećava da će kroz bolje odnose i bliskost, recimo sa Rusijom, lakše rešiti probleme Srbije od onih koji su danas na vlasti. Zato nađete partnere u opoziciji sa kojima ponudite jači program i pokušavate da napravite neku... Pa dobro, to je nešto što se radi i ja nemam dileme da će se to sigurno desiti. Kada? Posle 10. novembra? To mora se desiti već sutra. To se stalno dešava. Ja sam razgovarao sa demokratskom strankom u parlamentu kako bi imali što je moguće efikasniji nastup tokom rasprave o rebalansu budžeta. Ali nemojte očekivati od mene. Mislim da je to pogrešan pristup. Onu vrstu politike koja bi u 2012. godini na kraju podelila Srbiju u dva plemena. Ono koje je oko vatri i ono koje bi da priđe vatri. One koji su na vlasti i one koji bi sutra da dođu na vlast. Ja mislim da to nije. Mi imamo neke bliskosti političke, postoji velike razlike. Šta misli demokratska stranka o čitavom nizu krupnih pitanja o kojima? Šta misli o regionalnoj politici? Šta ćemo mi sutra raditi sa Bosnom? Šta ćemo sa milion Srba u Bosni kad nismo bili u stanju da rešimo problem 30.000 Srba na severu Kosova? Šta ćemo u svetu koji je pomerio svoju pažnju na drugu stranu i ka drugačijim prioritetima? Oni se sada bave Sirijom, Irakom, Iranom, bave se Afganistanom, Severom Afrike. Niko više nema vremena za nas. Oni će staviti tačku kroz pritisak koju će izvršiti i kroz činjenicu da smo mi tako skloni onim Miloševićevim manirima. Okreneš glavu u drugu stranu, zaboraviš na Hrvatsku, zaboraviš na Bosnu, zaboraviš na Kosovo, proglasiš pobjedu nad NATO-om i kraj priče. I mi smo već blizu toga. Ono što me brine je činjenica da se uvek taj niz nastavlja. I da sve dok ne damo odgovor na pitanje, gde smo to pogrešili? Zašto živimo ovako loše? Taj problem će nam se približavati i eksplodirati opet pred nama. Ne mislite da čujete od kolega političara upravo to, da daju neki odgovor, da postavi ista pitanje kao i vi da nude neki odgovor? Ja nisam čuo njih nijedan odgovor. Ko je vaš odgovor na to gde smo pogrešili? Ja mislim da je suština naše nesreće, pre svega u činjenici da imamo neodgovorni lidere koji nisu bili spremni da preuzmu odgovornost za suštinske promene koje su se morale u zemlji desiti. Ako govorimo šta je ono što danas predstavlja najozbiljniji raskorak između... Kako kažete lidere, govorite i o sebi. Ne govorim o sebi. Znači, izuzimate sebi... Ne kažem da nisam kritičan prema sebi, ali apsolutno ne mislim na sebe. Ja mislim da nisam Srbiju ulagao. Nikada. I da plaćam cenu za to, ali okej, toga sam bio svestan i nikad sa tim nisam imao problem. Ali priznaćete da postoji velika razlika između onoga što danas govori Nikolić i onoga što je govorio pre nekoliko godina. Pa znate šta, ne postoji zemlja. Samo mi recite još, ali mislite da je to pozitivna promjena ili kakva? Mislim da je to licemerno i da je to uvredljivo i da je to moguće samo zbog toga što je ova zemlja toliko nesrećna. Da više nije sposobna da one koji su uništili politički kazni na takav način na koji se kažnjavaju i svim drugim zemljama. Ne prihvatate mogućnost da tu postoji bilo kakva pozitivna promjena da Srbija može da ide u dobrom pravcu ukoliko su se svi složili da je taj pravac recimo Evropa? Odnosno većina se složila. Ja bih prihvatio kada bi Nikolić rekao, znate šta, imam 60 godina, postao sam predsjednik. Sada iz ove pozicije, kada pogledam ono što sam radio, shvatam gde sam grešio, pa da kažem gde je pogrešio, da bi ovo društvo moglo da shvati, a ne da kao neko koji je na vlast došao tako što je Tadić izbore izgubio, on kaže ono što se mora kazati da bi ostao na vlasti, a mi ostajemo sa decom na ulicama koji pevaju Nož, žica, Srebrenica i Ubi za kolje da Šiptar ne postoji. Tu ćemo morati, nažalost, da završimo. Hvala vam, gospodine Jovanoviću. Hvala vama na ovom razgovoru i želim vam puno uspeha. Da, ostanite uz RTS i verujte našim očima.